Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, ja sam Valentina, kuvam i spremam za svoju porodicu i svaki recept delim sa vama. Danas ću pripremiti posan pasulj na vodi. Možda do sada niste pripremali na ovaj način, pa ako niste, a postite na vodi, pokušajte, probajte, verujte, bit ćete oduševljeni i nikada nećete poželjeti neki drugačiji pasulj nego baš ovakav. Ja ovdje imam potopljeno u vodi, opran i potopljeno u vodi, 300 g belog pasulja. Stavit ću u šerpu, nalit ću sa još malo vode, ali ne previše, i pustit ću da to proključa. Nakon što pasulj proključa i kuva se jedno 15 minuta, odcedit ću tu vodu i nalit ću drugu. I tu drugu ću isto sačekati jedno 15 minuta i nju ću odcediti i tek u trećoj vodi dodat ću povrće. Od povrća sam pripremila ovako komad celera, jedan komad ovako paštarnaka ili paškanata, kako kaže, komad peršuna, jedan koren, 3 šargarepe, 2 crna luka, jedan lovorov list, jednu papričicu ko voli ljuto ili može papriku i 2 do 3 čena belog luka. Pa sačekajmo da ovo proključa i ja da to lepo procedim i tek u trećoj vodi sve ću dodati, a za to vreme ja ću ovo sve iseckati. Nakon što sam 2 puta odnosno odcedila vodu, evo treći put sam nalila i nalit ću još i onda ću staviti povrće. Izrezala sam šargarepu, celer, paštarnak i peršun. Koren peršuna, znači koren paštarnaka i 3 šargarepe. Osim toga stavit ću 2 glavice izrezanog luka, stavit ću jedan list lovora, jednu celu papričicu, 3 čena belog luka i ovako, ako neko voli da pasulj bude malo kiselkast, pošto je ovo pasulj na vodi, da ima onako kiselkast ukus, možete dodati pelet od paradajza ili sos od paradajza. Ja ću staviti jer je mnogo ukusnije i daje poseban ukus jednom ovakvom pasulju. Stavit ću otprilike jedno 250 ml. Poklopit ću i ostaviti da se na tihoj vatri kuva, na tihoj temperaturi, postepeno ću dolivati vodu da bi se normalno skuvao pasulj i da bi se skuvalo povrće koje je unutra. Nakon što se pasulj skuvao, što možemo i proveriti da vidimo da li su zrna mekana, jednostavno samo pritisnete prstom i vidite ako se zrno raspada normalno da je već kuvano. Ja sam tu spremila beo luka, malo više, ko ne voli, mislim ne mora toliko, i dodat ću tu jednu kašičicu soli i lepo ovim tuškom istucite beo luka. U beo luka dodat ću peršun, ostavite malo za kraj i onda će zajedno sa belim lukom da sjedinite peršun. Uzet ću 1-2 kašike brašna, stavit ću 1 kašiku mlevene začinske paprike, biber možemo dodati direktno u šerpu, u pasulj. Tu ću dodati i malo suvog začina. Dodate po svom ukusu, normalno koliko volite slano.
Ovdje gdje smo dodali brašno i alevu papriku ili začinsku papriku, dodat ću vodu i napraviti suvu zapršku bez ulja normalno. Lepo razbite da nema grudvice. U suvu zapršku dodat ću beo luka i peršun. Sve to sjedinite i lagano žicom mešajući dodajte suvu zapršku. Nakon toga pustite još jedno 15 minuta uz stalno mešanje da vam ne bi brašno palo na dno i da ne bi zagorelo normalno. Smanjite temperaturu, samo tiho na laganoj vatri, tihoj vatri da pasulj vri. Proverite za sol ili suvi začin, šta ćete već dodati i vaš pasulj je gotov. Evo, pogledajte kako izgleda postni pasulj na vodi. Kada ovako pogledate, ne biste ni pomislili da je postni pasulj na vodi, nego da ima u sebi i masnoće i mesa. Verujte, predivno miriše i onaj ko ne posti pograbio bi se za ovako nečim. A pasulj je jako zahtevan u vreme posta jer je izuzetno kaloričan i dugo ste siti od pasulja. Tako da je moja preporuka da što češće kuvate. Možete dodati ovako još malo peršuna. I ko voli još malo ljutog, može dodati ovako odozgo još, to će dati dodatnu jednu čar, jedan ukus poseban, to što je to tako posno. Evo, pogledajte. Ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete probati da pripremite ovako jedan pasulj baš u ovo vreme i za ove dane Velikog posta. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!